sere, ćuti, manje priče, ćuti i budi lepa. Ne proseravaj se. Jako ne. Da vidi njega. Jeva, čekaj da izađe ti. Ni Džekva, nije povukla na tebe. Jeste lepoto, ali ovako, to. Ma Džek, mama, ti se znaš sve, nije na tebe. Ne. Ja vidim to. Sa, oboje su na sreda. Ona hoće to da bude prodata, ali nije na sreda. On je miran, on je skroz miran. Ne, ne, a na koga liče više? Pa da. A na koga liče, na tebe, na tatu? Ne znam kako tatu. Pa na tatu više. Jel da? Ima i na babu. I na babu, da. Joj, baba je bilo. Ima Džekva na tebe obrve. E, ovaj, očima na mene. Ovo što ste, kažem, to što je malo zajebana, to je na babu. Da. Baba bila zajebana do jaja. Je li možda zamišljenog prijatelja? Imen. E, ne, imen. A baba je, imala sam kao mala. A baba je njih dve nije vola nikako. Upričala mi Džekva. Vikala je kurvetina. Pričala da je zamraza. Nije za zamraza. Ajde. Došao Deda Mraz dole. A ko je to bio? Sin moj radio kod Deda Mraz. Oni svake godine su radili, znaš, desetak dana rade kod Deda Mraz. Ono, zoveš ih na poziv. Znam, da. Imaš imaju predstavu u kući. Teodora je bila vilenjak. Slušaj sam. Svašta je bila. I Pepeljuga, i princeza, i zlatna. Tu lepe pare mogu. Ja radio jedne godine s nekim glumcima. Ha? Tu lepe pare mogu da suzmu po firmama. Ja radio jedne godine. Meni 100 eura davali po firmi. I? I ovaj, i moj si, ona dođe gore jadna umorna, on uđe unutra kod babe da vidi babu, ali ima naš ono dugačka ona kosa. Brada. Brada velika. Uđe unutra kod nje i ovaj, ona njemu kaže, šta hoćeš? A nije ga prepoznao. Da. A on kaže, pičke. A ona kaže, nema, idi gore. Gore. a vi kao, aha. I posle ona si išla koji. Da, piše dole ja. A ja nisam znala, znaš, da on bio kod nje i da je zebavo. Da. Ja došla, ona na drndara. I vidim ja dola da jede, neće da jede. Kažem, šta je bilo, koji problem sad imaš? Znaš ti dobro koji problem. Ja kažem, ne znam u čemu se radi, šta, gde se pogrešila? Ali vidjet ćeš ti kad dođe Sejan, muž moj. Ja kažem, pa šta je bilo, bre? Šta je bilo? Sad je bio tu kod tebe jebač kosu dovde, bradu dovde. Ja ga pitam, čime se češljaš? A on meni kaže, sa grabuljom. Pa da si barem našla nekoga. Nego nekog starca, brada.